Stil je Božji svit jedno veliko varakanje. I sa golim se šćapim dvorine grode. A osim toga čuo si da roba i triba. Nije men do zarade, već men do škilje i za gvozda. E, škiljo, škiljo i za gvozda. Osad će svi dva džavla gledat u tvojim razrokim očima. Ma joj, tebe koji je put podvalio. A šta ima junak Sokoliću od toga da s kukavicom medan dili? Ajde, pakujte se. Dišite se, sad će i brod. Ja ću za vam.